Napeto. Napeto, kaže tata Jovane Usić. Jovana Usić, 16 godina, iz Trstenika, devojčica. U kafani piješ i razbijaš čaše, u mislima vraćaš srećne dane naše. Steglo joj se grlo, ne izlazi ništa. Mlada je. Volim kad mi pričaju o tebi, ranjenu dušu pričam da teše, ali ne dam, iako si me ostavio. Ovoga puta nema zvezdica. Podignite video zid. Dobro večer, želimo jednoj mladoj takmičarki, ja bih tako rekla. Predstavi nam se i koliko godina imaš. Ja sam Jovana Usić, dolazim iz Trstenika, imam 17 godina. Hvala ti. A sada evo da čujemo, možda neki savjet za našu, kao što sam rekla, mladu takmičarku, neiskusnu verovatno. Jovanice, ja se iskreno nadam da će ti prijaviti i sljedeće godine, jer ja sam čuo ti to umeš. Ali mislim da je ova pesma preveliki zalog je bila za tebe. To ti je otprilike kao, znaš, kad doći na preskočiti, recimo, završiš osnovnu školu, počeš se upišiti na fakultet. Trebala si nešto jednostavnije. Jer ja sam, bar ne znam, reće ljudi žirija, moje kolege, ja sam čuo da ti tu ima tu i talente i znanja, ali zaista ova pesma baš bila preveliki zalog i s tog razloga nisam mogao da glasam i iskreno se nadam da će se prijaviti sljedeće godine i izabrati pravu pesmu. Ja hoćeš da se prijaviš? Naravno. E, pa mi te onda ovdje i očekujemo. Nemoj da te ovo demorališe, samo napred. Ja sam istog mišljenja. Ti ćeš napredovati, sigurno, mlada si. Ima tu, već nešto ima. Tu si, blizu si, znači malo vežbe, malo iskustva. Sljedeće godine ti prolaziš i ja ću prvi da udarim ovaj tast. Imaš i obećanje. Od predsjednika žirija. Imaš 17 godina ili još nisi napunila 17 godina? 16 i pol. A kasnije ćeš da smanjuješ godine, a sada dodaješ. Šalimo se, naravno. Da li si ti bila možda u Zvezdicama Granda? Bila sam u juniorima, ne u Zvezdicama. Pa junior ili Zvezdica, mislim da je to isto tako je. Ali, tačno ono što su ti rekli članovi žirija, fali godina dana, možda dve, ali praksa fali. A si slatka ko med, evo, to smo svi konstatovali i ti si budućnost. Koga ćeš prvo zagrliti u backstage? Ko te čeka tam? Verovatno mamu. Ajde, onda brzo kod mame i dođi nam ponovo. Ćao. Evo, Jovanice. Ej, Jovanice. Pa prvo obećanje, da ćeš zagrliti mamu, što si rekla. Daj, ispuni to. Pa dobro, bit će gore. Dobro. Voliš da pevaš, Jovana? Volim. Mnogo? Da. Je pevaš po kući? Da. I kad učiš pevaš? Da. Tata te je pravda sa nekom prekladom? Da, imala sam prekladu, virus je bio u pitanju, tako da nema veze, sljedeće godine tu sam. A nema da bude virus? Tata je više deprimira nego ti, čini mi se. Ja, znaš, morat ćeš da ga utišiš nekako. Šta da radi? Da. Ajmo polako kući. Lagano, hvala, prijatno. Hvala.